I dobar dan, dame i gospodo. Dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja na Kozmički paradajz SZ YouTube kanalu. I ne dozvolite da vam ova kiša pokvari raspoloženje jer danas imam specijalnog gosta. Alo, Hello! To je Đole ili ti Desert Fox, moj partner u kriminalu, onaj sa kim sam počeo YouTube, sa kim sam počeo Imaginary Studios, s kim sam počeo sve actually u ran doba. a će Minecraft srpsko preživljavanje part 2. Frakcija mokre čarape. Pa kako si bre Đole? Mi kao da smo pričali sad 10 minuta pre nego što smo počeli snimanje. Evo, nije loš. Životari si. Hajde, nažalost, nije uspio da završi kuću zato što nam je isteklo vreme, ali gledaj da bude razmak između kuće i ograde, otprilike kao nešto što je on radio. Sad, ovdje imam neki kao koncept ovih epizoda, da ja postavljam pitanje. Jel si ti spreman da daš brza pitanja na brzo odgovor? Šansi, da daš pitanja na odgovor. Pitanje na odgovor. Odgovor na pitanje. Pošto sam, jel te, s tobom počeo taj YouTube, koji je bio tvoj proces kao kretanja tog života youtuberskog? Ako hoćeš iskreno, to je bilo ono, svi koji igraju Minecraft imaju i po koji klip na YouTube-u, pa kao ajde, što da ne. Kao da probam ja. Pa da. Kako se više zvao kanal? Extreme Weird George, tako nešto je. Joj, bila su dva. Bio onaj jedan na početku, ime i prezime moje, kako se zove, pa posle ovaj drugi gde sam ga preimenovao, ali posle kad krenula škola, nije se imalo toliko vremena za snimanje i bataliju na kraju. To je bolje da kažem, kad počeli ovi što su gledali tebe i mene, sad, ovo možda hoćeš da isečeš tamo u režiji. Kad počeli da zapitkuju na svako malo, a kad će ovaj deo, a kad će onaj deo, mene smojao. Mi smo dobili neku malo veću publiku, postalo je, pa slobodno mogu da kažem, malo napornije za nas koji smo bili klinci. Da. Jer si izgubio taj osjećaj da si mogao da snimaš šta si hteo, kad si hteo. I onda nekako kao izgubilo suštinu svega onoga kao što smo radili da se zabavljamo. I onda smo... Mislim da je bio i glavni razlog. To je što nisam znao kako se zove, da editujem dobro, i onda taj jedan klip ja dok ga sredim da se to meni sviđa, prođe neko vreme i onda kao, nije to. A gledalci su tražili da budeš redovan, bukvalno. Sami su bili pozumili, we are just kids, let us believe. Ali dobro, mislim, opet je to stavilo neko kao lepu uspomenu, da kažem. Te videe ne vraćamo se s vremena na vreme da ih gledamo. Si umreš opet, a? Za malo. Ovo je srpsko preživljavanje all over again. Bezbedan si, ajde. Čele mi dok spava, evo ga sunce izlazi. Dugo se nisam ovako slatko smeo. Već u prvoj epizodi pa napeto. Kad smo snimali za taj YouTube, naši rani početci, ja se sećaš sa kojim mikrofonom sam ja to snimao? Kamera. Kamera. Mikrofon koji mi nije hvatao zvuk, a nisam evo našta... Je bre ovo. Ja samo mogu da kukam. Nisam mnogo. Dnevni crafting table, ništa da imam. Sad moram da sredim čoveku u kuću što sam zeznao. Ja sam te pozvao ovdje da se gradiš nešto, ne da uništiš. Sad će pravimo to, čekaj. Valentina ušla na server. Dobrodošli. Čekaj da sredim u sramotu da ne gleda ovo. Po meni tvoj najbolji video koji si snimio, nešto sam ti vrlo malo pomogao kod toga, je bio onaj Soul video. Aha. To je bilo, brate. Tu sam vidio koliko editovanju, koliko može bude zeznuto. Znači, ideš, edituješ frame po frame. I jednu stvar zezneš, nije to više. I obavezno neko dođe u komentar ti napiše to. Aha. Ne znam, bila neka tranzicija, nešto da li sam još skočio pa pao u lavu, umro, pa to sam ja htio malo da ulepšam i to nije baš ispalo onako baš, toliko smooth, glatko i neko u komentarima, vidi se ovo, ne vidi se ono, kao nije ni to bilo toliko loše, ali za te stvari treba da imaš i strpljenje i znanje neko. Meni to strpljenje malo taj deo. Za mene da može to da se snima samo klikneš start, stop. Pa to su ti live streamovi. Pa predvideo sam Twitch pre nego što Twitch postojao. Ovdje sam htio da napravim izvor tople vode. Pravi se oko banju. Actually bio sam pre neki dan u Nišku banju, pa znaš,
I tamo sam vidio te njihove kao izvore, te tople vode, to sve. I onda sam bio u fazonu kao što ja ne napravim kao ovaj projekat Oaza da zapravo bude kao neka banja, kao banja Oaza. Work in progress title. Moglo bi Koliko... da ispadne baš lepo, čak imam ideju kao te kuće tu što vi pravite, to je Mhm. kao naselje kao oko te banje ili tipa neko ko izdaje apartman kao kontaš. Pa ću vamo da imam šetalište, hotel ili ti stacionar i tako te stvari. Od svih botara tebe poznajem najviše, najduže to jest. Verovatno zbog toga što smo iz istog mesta. Zli jezici bi rekli da nije isto selo. Zli jezici, da, ali ti si 2 kuće ispred table koja označava drugo mesto, drugo selo. Ništa to. Znaš si bre, u istu školu smo išli. Ti i ja, ako se lepo sećaš, nismo bili drugari od samog početka. Ti i ja smo bili zakleti neprijatelji. Pa dobro, to ti je ko u stripu, character development. Najranije sećanje sa tobom je kad smo se ti i ja tukli u školskom dvorištu kod one klackalice, se sećaš i cijela škola se skupila i gledala nas. Mhm. Neću da pričamo ko je pobedio u toj tuči, mislim naravno ja. Pa davno već. Da. Bogme, poprilično dobre udarce smo i ti i ja bacali. Pa isplatilo se gledanje ovih, kako se zove, ninja ratnika. Da, bre, u to vreme bili popularni ninja ratnici. Ja ne znam, u stvari, da, sad kad pričam, setio sam se, 6. razred smo bili, jer mi smo do 4. razreda išli u jednu školu i onda smo se u 4. razreda prebacili u drugu školu, jer kod nas u selu nije imalo kao 4. razreda pa nadalje. I tu smo bukvalno imali brdo opcija kao koju školu kao da upišemo dalje. I ni ti ni ja nismo znali da smo mi zapravo upisali istu školu. I da ironija bude još veća, u isto odeljenje smo se pali. To najveći šok bio. Onda u 6. razredu si ti iz nekog razloga došao i bio si veći čovjek nego ja, bio si u fazonu kao ja ti pružam ruku pomirenja kao da budemo drugari. Ja bio u fazonu kao ajde. I to smo stvarno postali drugari što je najžešće. I onda nekako, brate, to drugarstvo je preraslo što smo, koristeći njihova kodna imena, počeli da se družimo sa Green, Anacondom i s nečim. I skupili smo se nas 4 kod mene kući, igrali smo igrice, družili smo se ovako, sve samo bilo je lepo. I pomagali smo i jedan drugom oko škole, ko se lepo seća. Pomaganje koliko Koliko smo bili stanje mogući. mogućnosti. Top. To. Baciš pogled samo i kažeš mi jel ti ovaj vodopad liči ili nešto. Liči na vodu što pada. That's the point. Pa posle čak i srednju školu kad smo upisali, nismo upisali istu srednju školu, su nam srednje škole bile jako blizu. Bukvalno su u istoj ulici bile, je li tako? Između tvoje i moje, pekara brza hrana, što beš. Zaboravio sam kako se zove. I onda kad si ti otišao na faks, pošto sam ja ostao u isto mesto na fakultetu, ti si otišao u Niš, tako? Ja sam bio kao, bit će dosta teže zapravo da se sad održi to prijateljstvo kao, jer drugo mesto, ne viđamo se toliko, cijela ta grupa kao ta 4 koja je bila kao Green, Anaconda, Snatch, ti i ja, otišao bukvalno svako na svoju stranu. I onda ja sam imao veliku želju da pravim stripove i pisao sam stripove i onda kao šta da uradimo kao nas dvojica da održimo kontakt. Ajde da probamo da napravimo naš strip. To je zapravo bila Horokos je profesor i ideja koja je zapravo više počela iz kao nekog roleplaya, kao ti karakteri, ako se ne varam. Naš pokušaj da igramo D&D, čini mi se. Da, a nismo znali pravila za D&D, niti smo imali gde da nađemo kako se igra D&D. Umre mi žena. Ups. Dešava se. Ne mogu da se setim tačno kako, ali znam da si ti preuzeo ulogu ovog, kako mu ime, Dungeon Mastera, i ti navodio priču, ja lupo gluposti, mislim lupo gluposti kao, koja fora bi bila sad da bude neki plot twist Horokos kao u nekom selu, znam da je bio neki zamak isto i nešto sa nekom vodom, nešto, da li zagađena voda, magična voda, nešto, ne znam baš u detalje, ali znam da je bilo to kao nešto srednji vek. Samo da pojasnim, to je bila test faza. To što smo mi tad radili je bilo u fazonu kao šta se dešava pre glavne priče, jer napravio si lika ti, napravio lika Neca, napravio lika Hajv i još jedna Jovana.
vas četvoro se trebaju da budete kao ono playeri, da imate svoje likove, a ja da budem taj Dungeon Master. Kako je od toga nastao strip koji nije imao nikakve veze sa tim? Nešto i ne sećam baš detalja. Kako tačno. Ja mislim da si ti, jer si ti valjda kreirao profesora i onda je bila fora kako da si moj i tvoj karakter spoje u jednu priču. Da, a tad su počeli bili, pošto sam ja bio na DeviantArtu tad kao zapisani, kao, pošto sam ja pre toga počeo da pišem i pisao sam i za druge ljude. I na DeviantArtu su bili likovi koji su se kao udružili, tipa ne znam ja, lupam kao, bukvalno kao što smo mi radili sa botarima. Udružili su njihove likove kao u jednu priču. I onda sam ja tebi dao predlog kao šta misliš kao da probamo da ti i ja udružimo tvog i mog lika, napravimo priču, ja ću da napišem, ti je potvrdiš i da vidimo na šta će to da liči. Ja sam bio obsesivac, ja smo čitali Dylan Doga kad smo bili klinci, ja pored sebe, u stvari najviše pored sebe, pošto sam promenio osobu. Bukvalno sam se sad okrenuo u šoku, brat, onako gledam, šta je ovo? Predstavljaju se drugu sobu inače. Uglavnom imam preko 200 Dylan Dog stripova, imam čak i ono specijalno izdanje, zlatne edicije i svašta nešto. Mi smo bili obsesivci za tim i onda smo hteli da inspirisano Dylan Dogom napravimo našu verziju stripa, kao ono crno-belo, noćne more, tako to. I družimo Horokus i profesora u prvom broju koji se zvao Potpuni mesec. To je bio Vukodlak. Da. I na DeviantArtu Potvrđujem. I na DeviantArtu nađemo lika kao ko će da nacrta za razumnu cenu, koju je sam predložio. Koliko je biše trajao taj proces? Prvo godinu dana. Da, za 20 stranica. Znam da je bilo nešto žestoko dugo, ono kao... Pa dobro, za tu cenu... Da, i s obzirom na to koliko se bio posvedio na crtanje pozadina kao panelima i sve živo, kao broj detalja, kao što količina detalja, ono, razumno zbog čega je trajalo to. Brate, ti ja kad smo uzeli prvi strip, bukvalno naslovnu stranicu, kad smo uzeli u ruke da držimo, ja ne znam za tebe, ali meni, brate, srce je bilo puno. I ti daš predlog za Imaginary Studios da napraviš website. Kako je došlo do toga? Odakle tebi ideja uopšte da mi napravimo website? Završio se ispitima, nisam imao šta da radim, bilo mi dosadno. I ajde nešto zanimljivo, a ujedno da ja probam i kao da učim. Vidio sam na YouTube-u neki lik koji je napravio bio neki web sajt, ali nešto u nekom retro fazonu i ja sam bio u fazonu, ajde sad ću ja da probam da napravim za Imaginary Studios. Mislim, cijela ideja za Imaginary Studios je, makar sa moje strane bila, nisam mogao da, kad sam bio klinac, nisam mogao da priuštim sebi stripove koje sam hteo. Evo sam Spidermana, Supermana i Dylan Doga, ono bukvalno, brate, drugačije vreme bilo kad smo mi bili klinci tim ranim 2000-tim godinama. 250 dinara su bili kao 2500 sad. Mislim, ne bukvalno, ali ono, 200 dinara ti bilo kao 1000, sigurno. Da. Drugačije smo mi odrastali. U većini slučaja nam je bilo žao da tražimo naših pare da nam kupe strip, a vidimo koliko se muče kao i poljoprivredu i posao i sve ovako kao. I onda strip dobijaš kad dobijaš neka dobra ocena u školi ili ne jedeš u školu da bi kupio, ili ne kupuješ užinu da bi kupio strip kao... I celokupna ideja iza tog stripa Horokus i profesor je bio da mi ostavimo nešto i da bude potpuno besplatno, kao da bi drugi imali opciju da čitaju. I eto ga, Horokus i profesor završiše na Imaginary Studios. Da, ima Imaginary Studios. Znaš zašto sam ga nazvao Imaginary Studios? Nisam tačno siguran. Zato što nismo imali studio, nego smo zamišljali da imamo studio. Pa dobro, ima smisla. Kad smo završili prvi broj Horokusa i profesora, automatski smo imali ideju za drugi deo kao. I tu sam ja ubacio svoju verziju kao Suicide Squada, Ghost Unit se zvala, tako se zvao i drugi broj. I pravljenje tog broja, jako je bio 2 stranice kraći, bio je 20 stranica, je trajao dosta duže i bio je dosta naporniji za... Mislim, morali smo i priču da menjamo. Prošlo je kroz dosta promjena. Biznis tako funkcioniše, kao ta industrija stripova i sve to, da je kod njih normalno da se podlaže promjenama kao sve. Ali kad radi nešto independent, da nemam producenta ili investitora u tako nešto, ja bih želeo da moja priča bude moja priča, kao razumeš, da ne prolazi kroz nikakve promjene.
a do sad nisam mogao da uradim ni jedan projekat da ostavim 100% svoj pečat, da nije neko došao i da kaže skrati, izmeni, kao razumiješ. To sam actually uradio sa Botari stripom volumen 2, ali taj strip nikad nismo napravili, zato što bi bio previše skup da se napravi. 100 stranica, 100 plus stranica. Ali ko zna šta nosi sutra, možda u budućnosti jednog dana uspemo nešto sa njim. Vanzemaljci u hotelu i tako te neke stvari, priče koje nastaju ne zbog nekog planiranja, nego uzmeš onako random igraš i onda u hodu smišljaš šta bi moglo. Inače mi to voliš kad je improvizacija u pitanju. Najbolje stvari su nam nastale iz jazanja, pa čak i cijelo ime Botari nastalo u onom isprednje. I to mi se sviđa kod nas što mi radimo stvari, ali su nam to više casual stvari. Radimo stvari zbog nas, a ne zbog drugih. S tim što to nije bila situacija kada smo bili snimali za u doba Dimension tima. Svi onako kao vole Dimension team, ali da me ne razumeš pogrešno, volim ga ja. Ali Dimension team je meni ostavio više uspomenu na ovo je nemoguće da se organizuje. Ne možeš ti sa toliko ljudi da izađeš na kraj kao kontraš. A sa druge strane, Botari su bili više fokusirani na nas kao ljude, isključivo za nas, kao nismo ništa prema drugima radili. Da možeš neku stvar da uradiš drugačije u periodu tom kad smo snimali za YouTube, šta bi promenio? Znaš kako, definitivno bi mi kanal bio mnogo više random nego što je bio. Sam instalirao full kopiju Minecrafta, šta misliš da je to? Nije hejtel Terraria. Roblox instalirao. Ali imam opravdanje, zato što tu ima mnogo različitih igrica. Nije samo... Pa dobro, da. Samo zbog toga. Došla je Valentina. Hello, ja bih vas zamolio da se skupite na ovom velikom brdu. Da mi kažete, jel ovo što radim sivo oddaje vibe dobre banje ili nečega što umire? Samo sekunda, umrla sam, pa ne znam gde mi je Bon Mil. Čega treba da da vibe? Kao nekog izvora iz banje. Može da prođe, a što si stavio da ti bude sivo? Zato što nisam imam zeleno. Staviš još neku cvećku. Da, cveće ću da damo na svako cveće sudredom. Kako je u BG-u? Gužva. Svaki put kad se vozimo autobusom, ovi neku novu ulicu kopaju i on me vozi nekim drugim putem i ja više nemam pojma ni gde idem ni šta radim. Ovo ti je okej, izgleda samo kad dođe zeleni most, stavi zeleni most. Da menjam sve. Pa nije loše, nego nekako mi sivo nije baš ono kao wow banja. Mhm. Malo je sumorno. Si hteo iskreno mišljenje? Jesam. Neću te lagati. Hvala. Ja, da su žalost. Znam šta ću. Možda po ovom sivom da dodam roze cveće iz cherry blosoma. Ja sad malo pripričam svoje životne odluke. Ti to se sećam kad smo prvi put dolazili kod tebe u goste. Da. Kod tebe kući. Krenuli kući, a ti vrto vlajem kažeš odobravam snajku. Dobro je, prošla sam taj test i onda je bilo sve sigurica. Posle toga lagano se. Da, vas dvoje ste bukvalno na prvu kliknuli. Đole, pomagaj. Beži unutra. Đole, pomagaj. Đole se okreće, trči na njih i kad ih vidio da ih ima više, okreće se ka meni, bežimo zajedno, kaže beži unutra. On je procenio situaciju. Jo, majko moja, izmija se. Počeo ja da pravim nov Minecraft svet i posle mesec dana odustao od njega jer sam skapirao da ja nisam napravio nov Minecraft svet, nego sam napravio trstenik, Minecraft verzije. Što baš trstenik? Ceo grad jedna ulica. Jao. Da će neko iz trstenika se ljuti. Dobro, možda nema tu velike publike. Nije možda, nego sigurno. Imam 20 prikaza po videu, ako je neko iz trstenika, neka izvini. Ideja je bila kao da napravimo strip i da imamo kao neko prepoznatljivo lice koje bi ljudi kad vide na trafici kupili, kao makar zbog nostalgije, ako ništa drugo. I to je bila neka naša ideja da se tako čuje za nas i da će ljudi da zavole Horokose i profesora, kao da im daju priliku, ako ništa više. Wow, ako nam se miš. Ti si actually bio probao da napišeš jedan broj za Horokose i profesora. Šta se desilo na kraju s tim? Imam negde sačuvan notepad file za to. Bilo prvih par strana, onda kad treba plot twist. Ja te actually challenge-ujem da probaš da završiš to. Dobro, sad ću pitam ChatGPT.
Kako je tvoje mišljenje što se tiče te veštačke inteligencije i toga? Kao da ti prepravi rečenicu kad napišeš, da ti bude kao ono za gramatiku, da proverava, ok. Nešto više od toga, slava vajde. Dosta Ili ako ljudi ne se znaš sad- baš nešto da crtaš, pa ga ti pitaš otprilike da ti ono napravi kako bi to izgledalo. To sam baš sad htio da prokomentarišem. Dosta ljudi je sad diglo kao pobunu oko toga, koristi Creeper. Nije mi suđeno da završim rečenicu. Možda mi u ovu univerzum šalje poruku da pričam nešto kontraverzno i da je bolje da ćutim. Misli, da ti nekad ovakav mesec? Ovo je krov na mesec. Dosta ljudi se buni kao koristiš AI da ti pravi slike, da ono, druže, koristiš ChatGPT, to je veštačka inteligencija. Možda odeš na Google pa da tražiš šta ti treba, a tebi je lakše da pitaš ChatGPT. Ja tipa koristim AI da mi pravi slike za YouTube kao iz prostog razloga zato što ako mi ChatGPT napravi sliku, ja imam više vremena da se posvetim snimanju i editu da epizoda kao epizoda ispadne bolje. Jer ja sam dosta ograničen sa vremenom. I ja nemam zaradu od toga i svakako ne bih platio nekog da mi to uradi. I samim tim ja nisam uzeo novac od nekog ili nisam zakinuo nekog za novac kao, razumeš? Drugo bi sad bilo, iako nemam ja profit od stripova, drugo bi bilo da je uzem i da kažem ChatGPT-u napravi mi ceo strip. Nije to. Prvo moram da ga napišem, moram da kontrolišem svaku stranicu kako je nacrtana da bi se moja vizija prenula na papir. A ovo ovako što koristim, mogu uštede vremena. Meni je bitno da je epizoda kao epizoda dobra. A ova slika mi služi čisto da bi neko kliknuo na video. A Mislim, izgleda to lepo. ti on, kako se kaže, za te brze stvari, znaš, kao, da ti osmisle nešto, da ti da ideju, ok. A oni što ga koriste non stop, pa onda te ubeđuju, kao, a nije to, znaš, što sam ja, kao, napravio, aha, jes, kako da nije. Da. Znači, kad ti je napravi nešto, da se praviš da nije. Ja izlazim i puštam vam da završite epizodu, pa ćemo posle gledam Drukija. Đole gleda seriju Druki. Mislim da se njima ne bi pridalo. Eksplodirao nam je Creeper i uništio čestove. Tak, kamenjem, opušteno. Ali ne brini se, nije to prvi put u ovoj epizodi da je Creeper uništio te čestove. Te liči ću ovo na nešto iskreno što ja radim? Pa liči. Pa to ja nisam siguran da mi daje taj neki vibe, ali mi daje, tako da... Pa dobro, sad kad si stavio cvećke, liči na nešto, ju? Biće tu još dosta sveća. Onda ubereš med. A nema sa čim ovdje. Ako ću sad ovo ovde, pa da vidimo. Liči na nešto. Liči. Ništa, kad pitaju koja je inspiracija za kuću, da stavim Kad lišće pada serija. Jao! Napadaj tu skeleton. Vidim, pokušavam da se sklonim od njega. Ma ja se klanjam si ti, da ginem ovamo. Pa mora i to neko. Sad ću ja. Si ga sredio? Vidi kako si ga sredio. Da. Sad ću ja da ga sredim, ništa se ne skrije. Ajde tamo, snajpuj. Vidi prežive! A nije če. Ajde bre. Ovaj lik mene zeza. Kako to? Neće izgori. Oko tih jelta imaš si novac. Jel gotovo kuća? Ja bih rekao da. Čekaj da vidim ovamo krov kako ispao. Hvala ti Đele puno što si se priključio ovom projektu. Znam i da si ti limitiran dosta sa vremenom. I hvala ti što si napravio svoju kuću u mom preživljavanju. Ja ništa. Slušaj, ovo će još da se radi. Sad, tačno kog vikenda, ostaje da se vidi. Ništa ljudi, hvala vam na gledanju ove epizode, nadam se da vam se svidjela. Like, share, subscribe i mi se vidimo ponovo u sljedećoj epizodi. Bye! S tobom sanjao sam sne i voleo najviše bebu, al bez tebe ne ide to, ne poričem jer sa tobom granica bila je nebo, a sa druge samo troše ne. Rockstar. Hoću da znaš da za tobom pucam obe. Ti znaš da ja znam da ti si ona prava za koju